Pacijenti dnevne bolnice za bolesti zavisnosti primarijus dr. Branko Gačić u Paunovoj ulici iznenada su ostali bez medicinske pomoći, zbog čega su organizovali protest ispred zatvorenih vrata te ustanove. Najosetljiviji pacijenti koji se u okviru porodične terapije leče od alkoholizma, kockanja, psihoaktivnih supstanci, sedativa, ostali su bez svoje bolnice. Odeljenje za građevinsku inspekciju donelo je rešenje da objekat bude zatvoren jer je nebezbedan po okolinu, zdravlje i život ljudi koji borave u njemu i oko njega. Da li postoji rešenje? Koje je i na koji način doći do njega? Razgovaramo sa doktorom Milom Jokanovićem, psihoterapeutom dnevne bolnice primarijus dr. Branko Gačić i Snežanom Timotijević ispred inicijative pacijenata Paunove. Dobar dan, dobrodošli i hvala vam što govorite za popodne na Uni. Doktore, počet ću od vas. Koliko je pacijenata ostalo bez adekvatne medicinske pomoći? Pa, konkretno je ostalo jedno 15 pacijenata koje smo imali u dnevnoj bolnici, ali kažem, mi smo se organizovali tako da im pružimo pomoć i da nastavimo sa programom tako što smo premestili rad u malu dnevnu bolnicu, odnosno dnevnu bolnicu za adolescente, tako da nekako u skladu i sa našom, da kažem, i strukom i etikom. Mislim, oni jesu de facto, da kažem, otpušteni iz dnevne bolnice, pošto tamo nije bezbedno za dalji rad, ali radimo, da kažem, sa njima, ali to je samo jedan most, mislim, dok se ne vrate kolege sa odmora, dok ta dnevna bolnica ne počne da radi punom kapacitetu, onda mi ostajemo praktično bez prostora, ali kažem, eto, to je ono što je bila naša i želja i sad trenutno je tako postojala je mogućnost, pa smo se tu, da kažem, prebacili. To je neko prvo kompromisno rešenje koje ste sami napravili. A to je kompromisno rešenje da se snađemo u tome što imamo i kako imamo, ali kažem, to je samo sticajem okolnosti zato što je to leto. Inače, kad se kolege i osoblje vrati sa odmora te male dnevne bolnice, ona će početi raditi punim kapacitetom i mi nećemo moći na taj način da se bavimo pacijentima jer smo ostali bez svojih prostorija. U ovoj bolnici postoji poseban terapijski program. Hajde da i gledalcima objasnimo po čemu se to razlikuje od drugih bolnica i kakvi su to programi. Pa dobro, ono što je nekako najvažnije za početak, svi smo možda naviknuti kad kažemo bolest, pacijenti, tako da je to jedan koncept u kome postoji terapeut i pacijent i sve se odvija, da kažem, između to dvoje. Međutim, ovo je jedan koncept koji je 60. godina revolucionaran bio u tom smislu, a danas je on vodeći koncept za lečenje bolesti zavisnosti. U stvari, to je pomeranje težišta sa pojedinca na celu porodicu. Jer porodica može da bude i izvor podrške, a negde, da kažem, izvor nekog problema. I to je sad ta revolucionarnost tog sistemskog porodičnog tretmana ili terapije, psihoterapije, mislim kako hoćete, tako što je fokus na celoj porodici. Tako da su nam u stvari pacijenti cele porodice koje tamo dolaze, odnosno najmanje jedan član, ali kasnije uključujemo druge, da kažem, u zavisnosti sa mogućnosti. I zato je to nešto što možda ne odgovara klasičnoj predstavi kako ljudi to obično zamišljaju da su to pacijenti, pa ćemo ih sad to premestiti u neku drugu bolnicu. Nije to problem, mislim, jeste zato što je ovde jednostavno sve prilagođeno tom jednom porodičnom, onako, neetiketirajućem, da kažem, odnosu prema pacijentu. Vi ste videli, to je u jednom vrtu, zelenilu i tako dalje. Pacijenti imaju mogućnost da sami organizuju svoje slobodno vreme. Je li to takođe važno? Taj osjećaj kada vi znate da ste u jednoj ustanovi, ali ta priroda i to okruženje koje ste evo sami pomenuli, sam taj vrt, dvorište, ne odaje taj utisak. Lakše ljudi nekako, čini mi se, prihvate i dolaze tu, pogotovo kada su čitave porodice, kao što ste malo čas naglasili. Tako je, juče jedna baš koleginica vaša sa televizije, recimo, tu dolazi, kaže, ja nisam nikad znala, posećuju svoju porodicu, baku, šta je, kaže, ja to nikad nisam znala da je to bolnica. To je jako, da kažem,
faktor jer pacijenti i porodice trpe jedan dodatni pritisak, stres, osjećaj krivice, odgovornosti koji je, kad je prevelik, on je kontraproduktivan, a to se sve u terapiji, jer zaista ne možemo da kažemo ko je posebno, da kažem, je li krivo se ta neka neprijatnost i onda sve to u takvim uslovima mnogo manje. I u krajnjem slučaju to je čak i ako ćemo gledamo ekonomski isplativije. Pacijenti idu kući, država ne troši, nema posteljine, nema održavanja tog prostora i tako dalje, osim onog najnužnijeg. Pacijenti ne provode vreme tamo toku noći. I leče se u svojoj sredini gde im je najlakše da se nekako povežu sa sadržajima, komunikacijom. U svom prirodnom okruženju. Snežana, vi ste vaše lečenje započeli baš u Paunovoj. Pre koliko godina, pre koliko vremena? Prije 8 godina. Kako je ono izgledalo? Evo, vi nam recite kako vi vidite ovu situaciju i koliko je ona sporna za ljude koji posećuju tu instituciju i koji se leče. Evo, ja ću vam reći, znači, u mom slučaju ja sam prošla terapiju u smislu intenzivne faze, rehabilitacione faze i onda socioterapijskog kluba. Intenzivna faza 3 meseca, rehabilitaciona 4 godine i posle toga sam deo kluba, evo već još 4 godine posle toga, bila sam predsjednica, sad sam član. Svakako ono što je bitno je u stvari taj naš doživljaj koji je ostao bez čega. Da sam ja ostala u intenzivnoj fazi bez ove ustanove i bez ove podrške, to bi bilo momentalno, kako kažem, na neki način alibiranje, odnosno odlazak ponovno u bolest, jer je samo opredeljenje za lečenje već dovoljno mučno i, kako kažem, porodice se muče da nekoga svoga dovedu tu i onda ovo, kako kažem, situacija baš pogoduje da se dodatno otežavajuća okolnost. Tako je. I da priroda bolesti je negiranje nje, tako da vi taman dođete i dalje negirate, ali terapija bi vas približila toj spoznaji početku lečenja. Ali ja to, na primjer, da je neko sada u intenzivnoj fazi kao što jeste, to je jako nepovoljno. Što se tiče rehabilitacione, isto da me neko tada prekinuo, nikakav razvoj se ne bi desio u smislu, kažem, osjećaja sigurnosti, odgovornosti, poverenja sa porodicom, sa terapeutima, sa grupom pred kojom se otvarate. Ja sam se lečila u ženskoj grupi. I na kraju... Jako je bitan, znači, taj kontinuitet. Apsolutno, baš zato to i pominjem. Znači, to je stepeničasto u tom smislu lečenje. Intenzivna rehabilitacioni i socioterapijski klub. Jedno bez drugog ne može. Prekid jednog od tih faza nije povoljan ni u kom slučaju. I samo da kažem za klub, on služi za sociorehabilitaciju. Mi smo deo njega, on nas dalje razvija i jača kvalitet života i uključenje u zajednicu, tako da to je isto tako upravo prekinuto. Kako ste vi spoznali da imate problem? Kako zapravo dok je bolest tekla, svesna sam bila problema, ali nekako, kažem, negacija je nekako tu ključ i manipulacija i sebe i okruženja. Tako da vi kroz bolest, jednostavno uz tu grižu savest koju je pomenuo i doktor i krivicu, nisko samopoštovanje i pouzdanje koje se sve više onako vremenom urušava, vi faktički ne priznajete da ste bolesni. I kad sam došla na lečenje, onda tek kroz apstinenciju i različite tačke kroz intenzivnu fazu zapravo saznate da je to bolest, razumete bolest, naučite bolest kroz knjigu i ispit koji polažete i onda jednostavno se slegavaju, da kažem, krize, a krize prevazilazite uz pomoć stručnih lica, lekara, terapeuta i prosto sve to zajednički funkcioniše. Tek posle te prve faze vi nastavljate da se razvijate kroz život, da menjate ličnost, karakter, da postajete, kako kažem, jedna funkcionalna osoba, zdrava i tako dalje. Malo čas smo istakli koliko je podrška važna, kako porodice, tako i okruženja. Vi sada kao pobednik pružate podršku ostalima koji su trenutno u problemu. Čija podrška je vama, evo, najviše značila, da tako kažem? Čitavog sistema tog? Sam sistem je tako napravljen da prosto podrška je ključna u ovom načinu lečenja, ali evo, odgovorit ću vam kroz dve tačke. Pre dolazka na lečenje, ključna podrška je bila moja prijateljica koja me uputila na pokojnu doktorku Veru Trbić, koja je ranije bila šef dnevne bolnice za bolesti i zavisnosti i veoma vrsan
doktor i terapeut, psihijatar. Tako da ona mi je pomogla, doktorka mi je pomogla i doktorka me uputila dala mi je uput ka Paunovoj, odnosno ka dnevnoj bolnici. Tako da doktor Jokanović me baš i primio i upravo, znači, to je pri dolasku na lečenje njihova podrška najznačajnija. Pri uključenju na lečenje, kad sam krenula, opet lekarska, doktorska podrška plus podrška terapeuta Danice Bošković-Đukić koja je vodila žensku grupu, cele grupe, ženske i moje porodice i partnera. Sve je to potrebno. Sjajno ste to podvukli da apsolutno to je jedan lanac koji ne sme biti prekinut. Nijedna karika u tom. Nijedna karika ne sme da fali, da tako kažemo. Doktore, vi ste pokušavali da na neki način barem dođete do rešenja sa nadležnim ministarstvom. Bile su ponuđene određene lokacije. Šta se dogodilo? I da li ste naknadno dobijali neke odgovore na vaša pitanja i neka rešenja samog problema? Ja ne znam, u ovom trenutku mi smo imali ponuđenu jednu lokaciju kad sam ja krenuo na godišnji odmor pre jedno mesec dana i jednostavno posle je to prestalo bez ikakvog, da kažem, objašnjenja. To je ono što sam saznao i čuo, kažem, od načelnika i direktora naše ustanove koji su neposredno bili u tim pregovorima. Mislim, tako da ne znam u koje je, kažem, zvanično objašnjenje zašto se tu stalo, a ovo je nešto što je malo ubrzalo, ne malo, prilično ubrzalo ova zabrana rada, jer smo mi očekivali da će tu biti zgrada i jeste zrela za neku rekonstrukciju, kako se to vidi na ovim vašim snimcima, ali smo mislili da će postojati neki period da mi možemo da se prilagodimo i u krajnjem slučaju da znamo šta ne činiti, jer su predlagane neke te zgrade u opštini Beograd, ali ne znam, ja ne znam odgovor. I koji su sada dalji koraci? Ali znate to uopšte? Kako će izgledati naredni dani? Pa, mislim, ovako kako stvari sad krenule, ne mogu ništa da prognoziram. Ono što znam, to jedino znam kad mi je dispanzera, kako će izgledati dnevna bolnica. Evo sad smo se više medijski angažovali. Hvala, da kažem, i medijima da se obrati jedna pažnja i evo baš, da kažem, pričam sa Snežanom ovdje dok smo čekali da uđemo. Mislim, da li je slučajno, nije li slučajno, ne znam. Juče je tako bilo i, da kažem, koliko? 3 meseca. 3 meseca dok zaista je tragičnog, da kažem, događaja koji je traumatizovao, ja mislim, ne samo Vračar i školu i učenike, nego i grad i republiku, odnosno državu. Čitavu zemlju, tako je. I tako dalje, čitavu zemlju. Ja to ne mogu tako jasno da kažem, ne, to se samo desilo na Vračaru, ovi drugi to ne osjećaju. I šta je poenta? Mislim, poenta je da je nešto što ima svoj predložak u tome da je tretman ili u zajednici, a ovaj događaj, bar meni kao, da kažem, stručnjaku, ukazuje koliko je važna, da kažem, ta zajednica, pa od škole, vrtića do mesnih zajednica i tako dalje, da sad donosi jedna takva odluka bez, čini mi se, dovoljnog promišljanja, ali ajde, ja se nadam da je samo to neki nesporazum i eto, da to budemo tako, da kažem, blagi, bez nekih oštrih reči, ali mislim da je ovo upravo trenutak se skrene pažnje koliko je to važno i jako osetljivo. Osetljivo jer ovo što kaže Snežana kako je opisala, znate to kad vi pitate koji je to broj pacijenata, mislim vi možete da znate u cifri koliko je prošlo, koliko je tamo zavedeno. Međutim, cela ta priča i pomoć je bazirana na tom konceptu samopomoći. Tako da promene tih ljudi dovode do širih promena u zajednicama gde oni žive. To je ono na čemu mi insistiramo. Promene se i bake, i tetke, i stričevi. Tako da je to jedan mnogo veći broj ljudi, kažem, koji posredno ili neposredno utiču u terapiji. Ne samo oni koji su zavedeni pod nekim brojem tamo kao pacijenti. I uvek promjena pojedinca svakako utiče i na promjene čitavog društva. Samo nek su one na bolje, što se kaže, i nećemo se buniti. Evo, Snežana, za sam kraj, koja je negde poruka za osobe koje se možda u ovom trenutku, u ovom momentu bore sa nekim oblikom zavisnosti?
Generalno u dolasku na lečenje najveću funkciju imaju porodice, kolektivi, prijatelji i tako. Neidentifikovani pacijent jer on sam sa sobom, uključujući i mene, nisam imala to priznanje pre dolaska na lečenje. Znači, neophodno da se napravi taj pritisak, bilo da je uslovljenost na poslu ili u porodici ili decom ili razvodom ili sad da ne širim priču, ali generalno da porodica i šire društveno okruženje uputi tu osobu na stručnu pomoć i podršku. Što se nas tiče, trenutno koji smo aktivni, inicijativa pacijenata za podršku u ovoj našoj ustanovi, izuzetno je važno recimo da potpišu peticije, njihove porodice, da bi imali sutra gde da se leče ako do toga i dođe. Dakle, mnogo je važno, mi ovu peticiju smo otvorili, zove se Odbranimo zdravlje, odbranimo Paunovu i vrlo je važno da se šira javnost uključi iz prostog razloga što niko od nas ovu borbu nije inicirao, odnosno reakciju nije inicirao samo za sebe i samo za porodice koje se trenutno leče, već i za porodice koje su se lečile, a i za porodice kojima će sutra u budućnosti možda... Znači, cijela Srbija je u priči. Hvala vam mnogo što ste danas bili naši gosti i vama. govorili na ovu temu. Pratit ćemo naravno dalji razvoj događaja.